je živelo 50-ak jevrijskih porodica, dok nisu u noći između 12. i 13. marta 1943. godine od strane bugarskih fašističkih snaga zarobljeni i odvedeni u Pirotsku Sokolanu Pirotske gimnazije. Pored muškaraca, tu je bilo i žena, deca, majki, staraca, sve što je imao jedno sve. Nažalost, posle par dana su uvedeni svi mogu smrti prednika, odakle se niko više živ nije vratio. Jevreji su u naš grad najviše doneli življenja i duru tradicije i običaje koje su upisivali od svojih rođaka iz Evrope. Brzo su se integrisali u našu lokalnu zajednicu, ali su ostali dosledni u očuvanju svoje vere, kulture, običaja i svega onoga što je bilo karakteristično za jevrejsku zajednicu. Posle Drugog svetskog rata ova ulica je dobila naziv Jevrejska ulica, pre toga je bila Jevrejska mahala, a kasnije je postavljeno i ovo spomen obeležje sa Davidovom zvezdom ispred koga smo upravo i položili vence. A mi, dok živimo na ovim prostorima, čuvat ćemo i negovat ćemo sećanje za njihovu nedužnu žrtvu, večna im slava i večna pomoć.